Ovih dana dosta se priča o Valjevskoj pivari kojoj je nakon 5 godina dokazivanja otpisana visoka kamata koja je narasla u proteklom periodu na ime duga od 11 miliona dinara, koji je takođe nastao greškom poreske uprave kao i otpisana kamata. Kako je greška nastala, zašto je spor ovako dugo trajao, razgovaramo sa direktorom Valjevske pivare, gospodinom Aleksandrom Rajevcem. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Pa evo da krenemo od toga, kako je uopšte došlo do greške? Da li ste u samom početku imali ta dugovanja ili ne, na osnovu kojih je kasnije narasla ovako ogromna kamata? U čemu je osnovni problem koji se dešava ovde sa poreskom upravom i pivarom? Znači, problem je nastao onog trenutka kad je pivara otišla u stečaj. Znači, taj neki iznos koji je u tom trenutku bio 2 milijarde, država je po tom osnovu postala većinski vlasnik pivare, to je kasnije, taj dug je konvertovan u kapital i to je nesporna stvar kasnijim nekim dokumentima, zaključcima vlade, otpisima i tako dalje, znači na takav način država postala većinski vlasnik. Gde nastaje problem? Problem nastaje u trenutku kada je pivara otišla u stečaj, to je bio 9. jul 2010. godine. Zbog toga što je otišla u stečaj, pivara nije mogla da plati dva perioda akcize, pošto mi plaćamo dva puta mesečnu akcizu na svakih 15 dana i PDV mesečno kao i svi ostali pravni subjekti. Pivara to nije mogla da plati, iako je imala sredstva na računu, nije mogla da plati zato što je zbog zakonskih nekih okvira morala je da se formira stečajna masa. I posle toga je, znači, kad se formira stečajna masa, stečajni sudija daje odobrenje i to se plaća. To znači nije urađeno. Mislim da ne bi bila velika greška ni da je uplaćena, obzirom da su ovde bilo reč o dva državna subjekta i državnom preduzeću pivari i državnoj upravi poreskoj, tako da moglo je da se plati i ne bi to bio nikakav prekršaj, ali obzirom da se nije platio, da to stečajni upravnik tadašnji nije to platio, problem je nastao tako što već sutradan, znači ujutru, već 10. jula, pivara je na svojim računima koji su normalno trebali da budu na nuli, obzirom da tek počinje novi život nekog novog pravnog subjekta, i tog jutra je pivara već imala minus od 11 miliona. Kasnije, u toku tog normalnog života posle stečaja, zbog nekih zakonskih normi koje su bile, a to je da mi u trenutku kada smo plaćali, ja moram ovde napomenuti, ja sam to već nekoliko puta napomenuo, znači pivara je sve svoje obaveze od 9. jula 2010. godine do danas redovno ih servisira, znači sve oni zakonskim rokovima koji su predviđeni, i znači već prvu akcizu koju smo mi platili krajem jula 2010. godine, po tadašnjem zakonu mi smo tada namirili kamatu. Znači, prvo je se skidala kamata, a taj iznos koji smo platili iz redovnog poslovanja pripisao je se kao glavni dug. I to se dešava tih 6 meseci do kraja 2010. godine i u tom periodu nastaje taj dug koji iznosi 57 miliona. Za 6 meseci? Za 6 meseci. Obzirom da je kamata ne samo na 11, kamata je računata i na onaj iznos 2 milijarde, jer nije automatski konverzija urađena 9. jula. Ona je urađena tek 2011. godine, ali u tom periodu se stvara ta jedna masa koja kasnije nas opterećuje. Mislim da tu, ne mislim, nego to je činjenica, to je Poreska uprava, Centar Beograd. Dakle, vi da ste platili tih 11 milijardi odmah 2010. godine, kada ste videli, kada je posle stečaja firma krenula, vi bi opet imali kamatu zbog prethodnog... Pa ne bi bilo te kamate, zato što kasnije, znači šta se kasnije dešava. Već kasnije je bio, znači bio ovaj ugovor koji je pravljen o uslovnom otpisu, kada bi to sa strane kamate bilo otpisano po osnovu toga što smo mi redovno plaćali glavnicu. Znači, ipak bi on, ne bi se pojavio takav dug, sem u ovom slučaju o kojem ja sada govorim. Poreska uprava u Valjevu, znači tadašnje rukovodstvo Poreske uprave u Valjevu sa ljudima koji su tada bili načelnici i šefovi, nisu shvatili da Valjevska pivara je bila u stečaju. I tog momenta, kad pravni subjekt ode u stečaj, tog momenta važe samo zakon stečaja. Svi ostali zakoni više nisu u funkciji. Odnosno, ovo je zakon broj 1. Šta taj zakon kaže? Znači, zakon o stečaju je govorio da praktično, znači, sve obaveze koje smo mi, imaju određeni rokovi koji su morali da se ispoštuju,
Znači, Poreska uprava je bila u obavezi, znači da ta dva perioda o kojem sam ja malo pregovorio, tih prvih 11 miliona, ona je bila u obavezi da ih prijavi u stečajnu masu. Rok za to je bio 60 dana. Međutim, Poreska uprava u Valjevu to nije prijavila u roku od 60 dana, a kasnije ona to nije prijavila ni u roku od 120 dana, koji je naknadni rok koji se daje da bi se praktično, kako to pravnici kažu, izgubilo potpuno pravo. Ako se ne prijavi u roku od 120 dana, onda se gubi potpuno pravo na takvo potraživanje. To je neki prekluzivni rok i tako dalje. Znači, Poreska uprava ni u tom roku to nije prijavila. Automatski po tome oni su izgubili pravo na ta sredstva koja nisu prijavili. Ali normalno, po sistemu možda jačeg i moćnijeg, opet pojedinci, načelnici iz centrale Beograd daju sugestiju ovdje u Valjevu da oni, znači sve te tekuće, da to što nisu prijavili u stečajnu masu, pripisuju tekućem poslovanju. I iz toga nastaje tih 11 miliona. To je bilo potpuno van zakona, znači oni su to potpuno van zakonski uradili, ali jednostavno mi smo to pokušavali da dokažemo ovdje. Ja sam godinu i pol dana, direktor godinu i pol dana pokušavam da dokažem to, ali očito da nije imalo sluha, niti to ko htio da čuje. Do otprilike sada, znači pre mjesec dana, 24. decembra sam bio ponovo u Beogradu, da direktora centrale Poreske uprave Centar Beograd, odnosno Poreske uprave Srbije, postavljen je gospodin Marko Marinković. Čovjek koji u razgovoru koji sam ja imao sa njim i saradnicima koje je on doveo tog dana iz Beograda, shvatili su čemu je problem. Onda je on zaista obećao da će to u jednom kratkom roku uraditi i ja sam iskreno iznenađen da je to urađeno za mjesec dana, obzirom da kod nas malo administracija to sve sporije radi, ali očito je pokazano da sve ono što je urađeno kako ne treba, može se ispraviti ako za to postoji volja i ako se na takvim mjestima nađu ljudi koji razumeju problem. Znači, ovdje je apsolutno stvar, malo pre, mi svaki put ovdje kad pričamo i novinari su pričali o tome da je otpisano. Nije ništa otpisano u pivari. Znači, pivari je isknjižen 57 miliona dug koji nije postojao. Jer apsolutno je za običnog čovjeka koji sluša sada ovu moju priču, nije onako potpuno jasna situacija da neko nešto redovno plaća, ja to ponavljam sada zaista još jednom. Valjevska pivara od 9. jula do danas sve svoje obaveze redovno servisirala. Znači, mi imamo svakog mjeseca, dva puta mjesečno imamo akcizu i jednom imamo PDV. Znači, to su obaveze koje mi redovno redovno izmirujemo. Da, tako da zaista po tom osnovu nije bilo nikakvih problema. I mislim da zaista Poreska uprava je već neophodna jedna promjena u Poreskoj upravi, jedna njena transformacija, jer očito da su pokazali sad u ovoj situaciji da to može da bude sve jedan organ koji je u funkciji pre svega privrede, građana, da bude servis jedan koji može da bude i savjetodavan, a s druge strane da normalno onaj ko se bude oglušio o obaveze prema državi da bude potpuno restriktivan, da potpuno radi ono šta je i predviđeno zakonom. Mislim da smo mi svjedoci od zadnjih dana šta se dešava, vidjeli ste Poreska uprava. Ja zaista ne bih želio da me neko shvati da sam ja sada ovdje PR Poreske uprave, ali prosto ja ne mogu da se otmem utisku da ne pohvališ nešto što je zaista trebalo pohvaliti. Pet godina smo to pokušali da objasnimo, znači ljudi iz pivare su to pet godina objašnjavali, neko to nije shvatio. Ja sam godinu i pol dana zadnjih intenzivno razgovarao sa njima, opet se ništa nije dešavalo. Sve do momenta dok neko nije došao... Ja se izvinjam. Dešava se, to nije problem. Izvinjavam se gledalcima. Dakle, zaključak, šta je problem bio da tako dugo traje spor? Neko se osjeća dovoljno moćan ili nemanje sluha? Mislim da je nemanje sluha. Ja ne bih voleo zaista da... Nestručnost, neznanje. Mislim da ima i toga. Normalno, o pojedincima. Znači, ja ne govorim uopšte o kompletnom jednom sistemu koji je zaista jedan sposoban i po kadrovima, najkvalifikovaniji u ovom trenutku. Ali ima pojedinaca za koje mislim da njima nije mjesto tu gde su se nalazili ili gde se možda i sad nalazu. Mislim da oni treba da shvate da jednostavno ovo je jedna materija koja se stalno menja, koja se stalno prati i
ljudi koji misle da se bave poslom kao servis građana, oni moraju da budu potpuno informisani o mnogim stvarima koje običan čovek i ne mora da zna, jer on mora da veruje državnom organu koji kad mu to nešto kaže da je to tako, da nema dilemu da li jeste ili nije. Mislim da pivara je čak, ja moram to i sada reći ovde, dva puta prošle godine nepravedno izbacivana iz te faze mirovanja, mislim, grubu reč upotrebljavam, izbacivana, ali prosto mi smo izašli iz tog sistema kompjuterskog da smo u mirovanju, a onda nam je pretrela neka blokada tamo nekih cifara koje su stvarno bile velike. Ali to je bio opet problem pojedinaca koji prosto nisu pratili materiju Ministarstva financija, koje je jasno i precizno, kao i u ovom slučaju stečaja, koje je jasno i precizno definisao sve, samo treba je neko da to iščita, da neko to prati. Ja zaista ovog trenutka moram reći da ljudi iz pivare, pre svega taj finansijski i pravni sektor gore su pokazali jedno veliko znanje i to smo na kraju dokazali. Znači, to je evo sada potpuno dokazano da smo bili u pravu za sve ono što smo do sada pričali, a stalno se dešavalo kao mi ne dugujemo ništa, pa čak imao sam utisak da u nekom trenucima pojedinci iz ovog grada razmišljaju da li je moguće da neko ko ne duguje stalno ima neki problem. Ali prosto to je tako, evo to smo dokazali. Mislim da ni u Valjevu ovde od političara koji su zaista trebali da pomognu pivari, jer pivara je jedan sistem koji ovde postoji ove godine 155 godina. To je brend grada Valjeva. Niko otprilike nije pokazao interesovanje. Dobro, ali ipak ste sem predsednika Skupštine, Mihajla Jokića, koji je stao iza nas i zaista verovao maksimalno ono što smo mi pričali. I zaista nas je podržao u tome da ovaj problem isteramo do kraja. A da li je zaista toliko teško doći do direktora Poreske uprave bez pomoći? Mislim da nije. Ne treba praviti fetiš od toga. Mislim da nikakav tu problem nije. Jednostavno, mi smo u komunikaciji koju smo imali čuli se jedan čovek koji je potpuno razuman, koji želi saradnju, koji želi da čuje i nekog sa strane. Mislim da uopšte to nije nikakav problem da mi na takav način razgovaramo, ali prosto tako se dešava. Hoće li biti odgovornih u celoj ovoj zbrci ili je to nikom ništa? Vidjet ćemo, mislim da neće biti baš nikom ništa, ali ja ne bih želeo da sada ovako preko medija na takav način, jer ja ni do sada nisam na takav način polemisao sa pojedincima, ali prosto svak ono što je uradio, a nije trebao, imaće da dokaže zašto je to radio i koji su razlozi bili, tako da... Koliko vas je u posljednjih proteklih pet godina uopšte unazadilo to dugovanje? Da li biste bili možda na još stabilnijim i boljim nogama nego što je to danas situacija? Gledajte jednu stvar, mislim da nije to toliko nam nešto uticalo na poslovanje. Prosto imali smo jedan psihološki moment da svaki put ili svakog meseca silnu energiju gubimo oko toga da dokazujemo za nešto što smo u pravu. U finansijskom smislu nismo mi ništa bili tu oštećeni, sem taj neki mač koji je stajao nad glavom da povremeno kad izađemo iz tog sistema mirovanja se pojavi cifra od 100 miliona kad će nas blokirati. A onda tu nastaje jedan strah da stvarno kad se to desi, to bi zaista bio veliki problem. Jer pivara u tom trenutku izlazi iz nekog ritma koji svakodnevnog koji ima u smislu da 15. do 30. plaća akcizu, da su državne obaveze koje se moraju platiti, porez na dodatu vrednost koji se plaća opet jednom mesečno 15. i tako da je plata, doprinosi, obaveze dobavljačima, zaista iskočili bi sistema i to onda bi zaista bilo teško vratiti u jedan potpuni normalni postupak posle toga. Recite nam kako ste vi zadovoljni poslovanjem u protekloj godini i se pohvalimo možda i nekim nagradama? Pa gledajte, mi u principu ne volimo mnogo da se hvalimo, mi u principu radimo gore zato što ljudi su ti koji nas moraju da pohvali. Mislim da građani Valjeva to najbolje osjećaju, oni nas hvale na taj način ako kažu da je to pivo dobro, da je dobro kvalitete, da su oni zadovoljni sa tim, ako pivara nastoji da bude u nekom društvenom i socijalnom miljeu i životu ovog grada, da pomogne u nekim stvarima koje možda nismo mogli da organizujemo, da isfinansiramo, mislim da pivara u tome uspeva onoliko koliko su neke mogućnosti naše trenutno, ali ono što ja mogu reći zaista ovako i potpuno odgovorno, iskreno, ja jesam zadovoljan time kako je pivara prošle godine radila, iz više razloga. Prvi razlog je, mi smo, što treba napomenuti, što nije mala stvar kad se to kaže, mi smo prošle godine imali negde cirka 6% rast proizvodnje u fizičkom obimu. Taj uspeh i nije veliki
Ako se gledaju neke teorije velikih cifara kojima mi uvek onako maštamo, ali ako se zna da tržište piva u Srbiji kompletno ima pad 7% prošle godine, onda je to zaista ovako jedan veliki uspeh. Druga stvar je, ako se zna da na ovom tržištu ima 6 pivara, od toga su 3 državne, znači Valjevska, Beogradska koja je u restrukturiranju, isto tako Jagodinska, i 3 velike pivare svetske koje su došle ovde, da smo mi pivara koja beleži, znači, jedan konstantan rast tokom cele prošle godine sa još jednom pivarom stranom u ovoj zemlji, onda se to može smatrati velikim uspehom, obzirom da je ovo državna pivara. Da. Znači, a mi uvek smo imali neku skepsu kad pričamo o tome šta znači sad to državno i tako dalje. Očito, 2000. godina je ovde urađena privatizacija. Smo smatrali da tom privatizacijom će postati privreda mnogo efikasnija, mnogo bolja i tako dalje. Ja zaista neću da sporim da privatni sektor je nešto što omogućava jednu veću fleksibilnost, bržu prilagodljivost, možda malo efikasnija, ali treba napomenuti to da su sve te privatne firme, neke koje su privatizovane 2000. godine, uglavnom su propale. Malo je onih koje su preživjele sve ta vremena. A u čemu je vaša tajna? Da li ima neke tajne? Pa očito, ne, ja sam samo htio jednu drugu stvar da kažem. Očito da nije stvar samo u suštinskom vlasništvu, i to nije glavni uslov, to je samo preduslov da bi nešto funkcionisalo. Uslov je ljudi koji tu rade. Znači, ako postoje, pa apsolutno, znači ako postoje kadrovi koji znaju da rade svoj posao, koji su profesionalci u svom poslu, ako su oni izvrsni tehnolozi, ako su oni izvrsni finansijeri, onda tu uspeh je zagarantovan. I mislim da nijedan sistem ne može funkcionisati na jednom čoveku. Ja to govorim za Valjevsku pivaru. Ona može da funkcioniše samo u tom timu koji gore postoji, koji zaista maksimalno se trudi u uslovima tim nekim ograničenim kakve mi imamo, da može to da funkcioniše na ovako dobar način. Ja moram to pomenuti, pre svega opremu koja je kod nas jako zastarjala u odnosu na neke pivare, šta one danas, sa čim one danas raspolažu, ali mi nismo imali nikakvih havarija, mi nismo imali nikakvih problema, zato što su te neke stvari odrađene na vreme, što su se ljudi maksimalno angažovali oko održavanja, tako da to potpuno funkcioniše onako kako mi želimo. Drugu stvar koju moram reći, mi smo, znači, prošle godine imali rast prihoda u iznosu 9,6%. Imali smo smanjenje troškova, znači govorimo ovdje otprilike za prvih 11 meseci, obzirom da sada mi još uvek sva dokumente spremamo za završni račun, znači govorimo 11 meseci, jer mi smo otprilike svakog meseca radili u grubo neke glavne elemente bilansa uspeha i bilansa stanja, i na taj način smo videli gde se mi tu otprilike nalazimo. Znači, rekao sam, troškovi su smanjeni 6% i naša dobit je otprilike na 11 meseci bila nekoliko puta veća nego što je to bilo 2013. godine, koju smatramo, jer mi uvek prethodnu godinu smatramo kao reper, ona je bila bolja od prethodne, pa onda nam je uvek ta prethodna godina za takmičenje. Tako da ova 2015. je godina za 2014. Pa mi očekujemo rast prodaje i rast proizvodnje za nekih od 10 do 14%, to je ono što smo mi u nekim našim razmišljanjima gore zacrtali. Na to ima zaista dosta faktora koji mogu uticati, ali ja se nadam da ćemo mi njih prevazići. Prošlu godinu smo imali onako jednu godinu koja nije baš bila za pivo u smislu vremenskih prilika, nije to alibi, ali prosto uslovima kada nema sunce i visokih temperatura. Ko voli pivo, pije ga i zimi. To jeste tako, ali prosto nekada ono ne ide. Tako da smo to nadomestili, proširenje tržišta, i mi smo već počeli malo ovde više od ovog našeg regiona da se uključujemo u neke gradove. Za sada to nisu neke količine, ali prosto vi morate shvatiti, pivo, iako onako izgleda lepo da to vrlo brzo i lako se prodaje, ipak imaju neke navike koje ljudi godinama stiču i oni se teško menjaju. Tako da taj postupak promene, iako mi svi kažemo da je valjevsko pivo najkvalitetnije, ono to i jeste, ali mi u to mora da ubedimo i neke druge koji ga možda sad prvi put probaju. Nadamo se da će probati, da će vama biti sve bolje. Želim vam puno uspeha, što više pivopija. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama.